Mladi pirotski odbojkaš Dimitri Đorđević ovim sportom počeo da se bavi pre 8 godina u odbojkaškom klubu Pirot. Na poziv stručnjaka iz Vojvodine pre dve godine prešao je u Novi Sad. Vredno je trenirao i radio godinu dana, ali kako u našem najtrofejnijem klubu nije dobio zapaženu minutažu, prešao je odbojkaški klub Niš koji se takmiči u Superligi. A pa, u Vojvodini nije iskreno, zato što je opet to bila neka odbojka druge ligi, I ako sam ja očekivao da ću nastaviti tamo, Vidio sam da ima nema prostora zato što je puno dece tamo i puno konkurencije. Opet da bi se probio, naroče tu u Srbiji gde ima dosta talentovanih igrača, treba jednostavno gurati sebi i gledati svoj put. Tako da otišao sam u Niš. Uh, e, mislio sam opet da ću dobiti odmah na početku neku šansu, ali trebalo je krvnički da se zaradi za to. I eto, ispalo je da sam odigrao celu drugu polusezonu, Tako da, iskreno mogu da kažem da sam zadovoljan, pošto mi je opet, opet prvi put se susrećem sa takvim nivom takmičenja, ali zadovoljan sam. 19-godišnji Dimitri Đorđević igra na poziciji primača servisa. Uzor u oblici mu je legendarni Nišlija Ivan Miljković. Mogu da će Miljković, ali opet niste idoljevi što ide, ideali. opet mi težimo ka tome, tako da su to samo neke uzori koji nadamo se da ćemo nekog dana postaviti. Miljković nišli, a... je Nišlija, ako ste nevarani, je ti imao priliku da ga upoznaš? Imao sam priliku, baš sedjeli smo zajedno na nekom ručku, tako da baš je onako ostvarenje sna jest. Đorđević je ostavio odličan utisak u proličnom delu prvenstva Super lige. Nažalost, posle tri godine od Bojkaški klub Niš je ispo iz tog ranga takmičenja. Nišli su play u play-outu poraženi od Partizana sa 3-1. Dimitri sa odbojkaškim klubom Niš na još godinu dana. Umeđu vremenu je upisao i arhitektonski fakultet, pa će pokušati da uskladi obaveze u sportu i na fakultetu. Neće biti lako jer ima dana kada se u hali trenira i po šest sati, ali Đorđević veruje u sebe. Ušao sam u tu priču, nije lako stvarno, mislim, ništa u životu nije lako, pa ni sport, naročito u Srbiji. Tako dakle, da neki planovi su iskreno stvarno da uspemo u ovome, a sad realnost vidjet ćemo. Bilo i nekih poziva iz mlađih reprezentativnih selekcija Srbije, ali o tome za sada ne želi da priča. Kako uživo u odbojci i u budući će pružati svoj maksimum i na treninzima i na utakmicama. To je čini nam se pravi recept da napravi blistavu karijeru u ovom sportu.